Dobrodošli, dobrodošli u naš nastavak videa u promjeni naših dokumenta. Da, danas je 15. listopada. Tako je. I idemo prema Polovićima i našim zakonom osiguranju. Jučer ste vidjeli promjenu osobnih iskaznica i naravno ja sam promijenio prebivalište. Zapravo sve. Tako da kažem samo od supruge i Božiha. I ona je promijenila osobno, ja sam promijenio osobno s novom adresom. E, sad dolazi na red, kako je rekla moja supruga. Zdravstveno. Osobno dopunskom. I jedina stvar što je novitet, ne moramo više koristiti javnog bilježnika, jer smo ovaj put u zakonskom braku, imamo sve po zakonu, postoji vjenčani list, postoji sve i znači samo da je mogu opet osigurati preko sebe i ono kak je prije bilo. Da. Ja ću isto promijeniti na suprugino adresu zdravstveno, ima od maloga, to smo sljedeće napravili u policiji i eto. Tako da sad čekamo mjesec dana, a do tada dok ne dođe imamo onaj kartonić koji je... Da. Koji ovoga koristi kao broj od osobne iskaznice. Tako. A sa našem se pokazujemo jer je ovaj postao isti, a samo je ovaj... A samo broj osobne se mijenja. Tako je. Dobijemo novu osobu. Tako da je. I tako da smo riješili. Da. Najglavnije smo riješili. Zapravo crkva je na dan vjenčana najviše potegnula. To je ona sve sa Matičom uredom riješila. I... A, mi samo radimo ove formalnosti. Tako da, eto, idemo dalje do iste pare. I tako, mali šajt je s nama, tako da i njega uspustiš. Idemo poslije Klovićeve do bake. Odat ćemo odmah do župe da se to griješim. I onda do bake, a onda mili kuda ćemo poslije. Ako se ti za... Pa da, mislim sam najprije do Klovićeve, pa do ovoga... do župe, to nam tak ide po redu. Pa da. Pa onda bake. Pa da, to je to. Na kraju. Jer tako od bake možemo onda malo i zadržati. Da, neke pojesti fino da. I onda ne znam, možda se uspjeti sa jednim malim još, dok je ovako lijepo vrijeme. I prošetat malo i... I tako, tako da, eto. Eto, naši videi, kao što sami znate, izlaze, puno nas ljudi gleda i puno ljudi sad imaju normalne komentare i to mi je bila i želja i vama koji nam pišete veli, dobre, lijepe komentare. Svima od srca hvala, naravno, možete vi staviti kritiku i možete nešto što vam ne paše reći, ali najveći problem bio u tome što je vrijeđanje bilo. Bilo je vrijeđanje, ona je ovakva, on je ovakav, ona se ne brine, ona se ovo, znači, to je, ajmo po zakonu je to govor mržnje. Govor mržnje na internetu, na društvenim mrežama, znači uvijek se može iskomunicirati, znači, može se lijepo iskomunicirati, tako da ako nešto želite reći, da to lijepo kažete na lijepi način. Tako da, eto. Hvala što se neko brine za obuću od maloga. Da. Neko komentira i pita od koga dobivamo. Od jedne... Ja ne bi rađao o tome, stvarno. Osobe, ali kažem, ali ne što, bi. Što se tiče... Ja ne bi
u javnosti. Cijelica i toga ne, ali ja hoću nešto drugo reći, sad vezano i to. Te se sve cipelice njegove koje on dobiva, anatomski oblikovane, jer je li cicipano sve većinom od cicipana, jako su dobro očuvane. I to je strogo fizioterapeutica zahtjeva da mali ima cipele. Tako je. Već sada je već to i vrijeme za hodanje 15 mjeseci ima. Tako da... Ujutro sam naišao na jedan komentar koji je malo mene poljuljao, znači da ne bi niko, da ne treba dijete nositi tuđe robice i ne znam šta. Gledajte, ajmo biti realni. Sve što je iskoristivo može se nositi. Sve što je iskoristivo može se nositi i ne vidim tu razloga da se to ne bi iskoristilo. Jer robica, kad ja gledam ovako, realno nije oštećena. Robica izgleda perfektno. A bilo je i novi stvari. Bilo je i novi stvari. I tako, tako da recimo relativno u tom dijelu... Još jedan put naglašavam, ljudi gledajte video od početka do kraja. Jer video, u videu se i pokaže i nova robica i... Malo pogledajte, ja znam da bi ljudi sad htjeli da idemo sa dva kadra. Jako je teško snimiti sa dva kadra istovremeno i dimnim svodama i da smo sami u kadru itd. Jako je teško. Nemoguća misija, to bi ja trebao na kolicima imati dva telefona, jedan da snima našu trasu, drugi da snima nas. Snimit ću, znači tamo gdje recimo kad idemo na Goljak ili na Zelenga, ja vam mogu snimiti cijelu trasu. Zašto? Zato jer smo mi u više videa, naravno, solo, pa nije problem. Ali, inače je problem to što neko da primijeti da ga mi snimamo, mogli bi imati jako velikih problema, znači njihova privatnost mora biti zaštićena. Bez ljutnje i bez, ne znam, tih stvari, zato jesu kamere okrenute na nas, jer smo mi autori tih videa i mi znamo da neće nas niko prijaviti radi zlouporabe njegovog identiteta ili nešto, nego smo općenito mi. Druga stvar, ja recimo kad sam u trgovini ili nešto snimam na vlastiti rizik. Neko da primijeti može biti svašta. Makar se nalazi ispred mene moja supruga i pokazujemo što mi kupujemo. To je sve divno i krasno, ali vi morate shvatiti da je to tako. Tako da neki youtuberi možda to snimaju. Oni već unaprijed dogovore sa... Je, možda i to, ali recimo kad snimaju po vani, di hodaju ispred sebe i to, i snimaju na svoj vlastiti rizik. A ja ne bi da neko vidi taj video, da se vidi u tom videu, da se prepozna i da sa mnom ima velikih problema. Jer ja to ne želim, niti to hoću, zato kamere jesu okrenute prema nama. Druga stvar, kad mali prohoda, prohoda, u malo se uči. Da. Vidjet će kad sam prohoda, baš sam bez našeg pomoća. Kažem, evo, organizirat ćemo na gimbal. Znači, nećemo imati kolica, pa će mali hodat sa suprugom. Sa suprugom, a ja ću imati slobodne ruke pa ću moći snimati kako mali hoda i to sve. Tako da to je u nekim stvarima. Druga stvar, treća stvar po redu, da hvaljujemo se svima koji nas redovno prate i to sve. I drago mi je da imamo dobre komentare i to sve, tako da malo sam danas sjudo vremena, u pogledu sam
vaše komentare po svim videima, da sada su komentari jako dobri. Što se tiče videa sa svadbe, hvala na lijepim čestitkama, jako nam puno to znači da nam moram se požuriti. Jako nam to puno znači, tako da samo tako nastavite. A mi ćemo probati da nemamo prevelikih grešaka i tog svega, ali morate znati da je malac sad hiperaktivac, da idemo na sve, odmah ili na sve ili ništa. Tako da to morate shvatiti neke stvari. I da smo mi presretni ili kad sjedi u kolicima i razvoljava kam se vozi ili kada spava. Tako da, eto. Za sada toliko, a mi se polako približavamo našem odredištu prvom, današnjem. Tako da, eto, šta drugo reći. Drago mi je da nas pratite i da vas ima veliki broj pratitelja i da nas podržavate i da, evo, Njemačka se javlja, jedna naša uvažena prijateljica, ne bi baš u javnosti sa imenom i prezimenom, ali vidjet će se, čuće se u videu, baš smo se jučer vidjeli putem kamere. Jedna mlada super osoba, nama draga, eto, ako Bog da da im nanese do Zagreba, bilo bi nam super. I tako da, eto. Nemamo tu šta puno pričat, a kažem, eto. Mi stižemo do naše putine. Da, tu malo stižemo, a mi ćemo ti za sad odjaviti i vidimo se u idućem kadru. U nastavku. Da. Joj, koja je mižica. Ču ti dignut? Da ne bi... Ajme, šta smo mi brzi. A ništa, idemo sad u župu da se ispovjedimo. Da. Eto, dragi naši, tu smo tako brzi bili. Dobro, imamo njihovu prednost. Ali i policija je proslijedila podatke. Da. Već u roku 24 sata sve je riješeno. Tako da nismo... A to ti je ono kad sam ti ja pričao. Sad, još sad banka kad se poveže s policijom, ti više ne moraš nikuda ni hodati. Ti ćeš biti ono doma i što je rekao moj jedan prijatelj, pokojni u duši, nek mu je Hrvatska zemlja lagana. Ti ćeš sjediti sine doma i radit ćeš djecu, a drugi će umjesto tebe hodati i obavljati papirologiju. Još kad srede dućan, evo povizati čovjek iz Konzuma sad zadnji put, skoro do stola donese, samo što te nije pitao, prostite, gospođo, reći... Sviš da vam raspati. Da, da vam to još no. Jel vam treba šta skupat? Ja ti kažem, tehnologija putuje. Da. Tak da ono. Nemam niš protiv. Ja tehnologiju cijenim i sve to, ali... Tako da... Super, eto. Sad kad moja doktorica vidi, jel ti znaš da sam vidi na Jurija Ves? Ja, ma kako. Ne, sa novom adresom, ja. Ma ne, na staroj adresi. Aha. Zvonu. Tako da, eto ljudeki, idemo sad u moju župu, samo sad ne znam, ja sam još i župljanin na toj župi, morala bi me ići onda prijaviti.
onda bi me morala ići. Pa ne, pa tebi će stalno, ti si kršten u toj župni, tebi će stalno stajati da si tamo. Ti si kršten, tu si župljenik. Da, di sam župljenik. Pa još si uvijek od Gospe Gurske i bit ćeš dok si živ. Pa kaj tu ne moram ići dirat. To ne trebaš dirat. Ajde, zemlji. Mislim, možemo pitati župnika, ali mislim da ne. Znači, to onda ide ispisi župne, pa upisi novu župnu. Aj, to ti se ne isplati, bez veze. Aj, ovo. A dobro, a Bože, a Bože. Tamo će ti matica krštenih, tamo se aj, živi. Aj, Bože. Pa tako je tako, ne? Ništa, idemo sad. Župnika riješi, tamo će Marini poslat. Josipu. I s tim svim dalje, da imaju vrijedni ukinanje. Mami će početi printat te slike danas, da i ona ima, da se hvati malo vremena. Ne bi, kada bi možda trebali 2-3 sata ostaviti u 2. Da samo to da 2-3 sata napravimo što trebamo sa slikama i onda po malo hodimo. No, ne. Nećeš moći. Oho. Ne, ovo nije zajeban sljedeći. Gotovo je. Aj. Veliki brat na semaforu. Kamere 3.com. Kaj je danas? Na centar ne možemo da vas ne, možemo malo da... Ali ne znam da policija sve prošljeđuje sina. Ili trebamo mi ići da... A dobro, možemo nazvat centar i gotovo. Ne, nego ja, nešto drugo, ja ne za centar, nego za ove... Za holding, za ovaj... Ne, to moraš ići sam. To nema veze. Pa to ćemo otići idući ti ja, šta? Lijepo, lagano, ako budeš, šta? Dobro, pa imamo ovaj jedan vremena da kratite prke. Pa dobro, možem, da. Mislim da mnogo primih matičnih podataka je preko interneta. Pa, dobro. Samo će ih nazvati i pitati. Da li trebamo, šta trebamo, da pobine, tako, šta će trebate, šal. A zdravstvo je sve to promijenjeno. To sve. A kako to je? Da, da. I sad kad bi se recimo policija povezala sa centrom, onda bi ovo ispod nas bilo veselo. Pa da vidiš. Mislim da bi to trebala policijska uprava koje pripadamo se povezati. Eto, mišljam da ne moraš nije. Mislim da Maksimirske pripada Petrovoj. Policijskoj upravi Petrova. Da. Da, da. Da, da. Da, da. Da, da, sad ćemo mi malo. Do župe otići. Pa kad smo zdravstvo nam brzi. Pa to Bog te. Kavu ja nisam popio. Ovo je već gotovo. No ja svoju kavu nisam popila, ostala mi je. Dobro. E, ne znam, mislim ja svoju popio, jer to je isto pitanje. No? No? Dum. I ništa. Da, da. Neko bubi. Je. I nešto na mlači, pa tako izgleda pila bubi. Je. Ako nije drugo imat ćemo lijepo video da znači te nauče. Da. I snimaj narodno. I dobro. Vidiš ovo. Dobro.
kako mi to brzo obavljamo. Jedino što znam da mi je ovaj dan za stranke, ali ne znam da bi znao ovaj portir. Ma nema da se mučit, nego ćemo otići kad je njihovo radno vrijeme i bok, šta se. Kad vam padate, pa nije niš ne bojim. Što to? Dobro, još ćemo ovaj dan prilaziti pored njih, kad možemo. Ne. Tako. Eto, ne moraš se bojati za svoje zdravstveno osiguranje. A sad ne znam jesi onda i dalje osigurati. Mislim da jesam, da bi ti uvadiš. Nije mi ništa ova rekla. Aj, moj Bože. Da. Joj, bako, ti vodiš u Italiju, Bože, ti mi trebala. Ej, sila si. Iz voznog reda. I tako. Sad ne nam je li mirovinsko morat ću moći. Sad ja dan je mirovinsko. Ne znam ja mogu otići i u Telemah da promijenim adresu. Možeš, samo moraš ići u onoj glavni. Da. Ja ne moraju fotografirati osobno. Da, još ne možeš. Za sad. Da. Ili ne možeš onaj papirić dati? Da. Osobno i papirić mogu kopirati. Pa, dobro. Ko zna, možda naletimo i na župnika. Kak se ono zove? Frante. Frante, on ima nadima. Ajoj, daj. Vezar je s tim nadima više. Da. Da, on ima nadima, nije on Frante. On ima svoj nadima. Popali klimu. Da. Dobar dan. Evo nas ljudi iz nazad. Stavno. Baka nas je srela pa smo morali ugasiti brzo video. I tako, tako da, eto. Sada spava i dalje. Da. I tamo se prenošlje odvori oči i zasnije dalje. A mi idemo dalje i stavljamo prema naše neke župi. I to je to. A treba bi nekako spržiti župnik ovaj. Ne idemo stvarno. Spržit ću ja njemu. I dobit će dva jaja na tome. Daj šokati. Jaja sa špekom. Daj šoku, molim te. Te priče i gluposti. Jaja sa špekom. I malo luka. A zajedno se.
Predici. Ajde, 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 palci. Budemo mu spržili, ja ću kupit te DVD. I mami, i to ne znam gdje da te DVD zabavim, to mešta. A ne znam. Kad vidiš da nema nigdje to. Bo! Tako da ono. Oho, kako mi zadnji kotac lijepo naleže na ovo. Dum. Tako uopće to izgleda. Tipa. Da mogu skombinirati. Tako da nije problem viš. Znači, ga rećamo da spržiti. I to je to. Eto, zelenski baku. Da, da. Ali tako ne mogu već sad pisati, već ovo, ne mogu već pržirati, dobiti sad pisati. Čekaj, čekaj. Tako, tako, da. Šta volim ove specijalce. Kad se voze ovako, prođe pored mene ko mula bez rade, a malo da mi odu kolice uljevo da vidiš. Neko tu je bila neka dobra restoran, dobro jelo. I ovdje ga da pustili, to znam što. Tu su se nekad i u dva golba i svadbe državala. Ne znam kaj bi ti rekao, čovjek. Čovjek, jedan, dva, tri. Pa je, kaj je džaba. A to ti je tak. Bože moj. E, ako ja ovaj dio tu pređem, to će biti jako dobro. Zašto sad čekamo toliko dugo? Ajde, 13 se ver... A joj, joj, nemre. Nemre, nemre, nemre. Zagrebi treba riješiti stvar sa tim skretnicama, ne da vodači uz nove tramvaje moraju izlaziti van i još ručni dirati skretnice. Ovako, te bubne neko ode
ode sve. Ne znam čemu. Čemu što sve tako ide. Tako da. Ne znam. Sad mama ide doma. I tako. Vidiš, obite i golubova, vidiš. Koji oni stvari to ide. Moram jedan dan kumove pozvat na ručak. Pa to smo rekli da ćemo da se da, a da moj rođu. I neke smo da moramo vidjeti kada 30. pada. I onda ako je vikend, taj vikend da govoriti da ne bi ispalo da ima kum nešto ima. Ja, ja. Reći. Ajde kume da se mi počastimo. Kuma neće doći, po poslu. Cure neće ni zvat kad se zezala za svadbu, ništa od toga. Ma kako? Ma kako? Ma kako, to je... To je gotova priča. Ja mislim da si to ovako upačao djede da je to. Ma naravno. Ne ona stanje upravljala cijelo vrijeme. Ma je. To što je Tanja bila dobra s tobom, onda zapravo Tanja je samo informacije izvlačila s tobom. Da. Za Ivanu. Da. Ilumirala. Ona ne zna, ona bio go, ona bi ono, ali ona je ovako, ona je ono. A Tanja je takva kakva je, isto kao i ova ispod nas. Ona se ona, šta nju zanima moj život? Šta si ti išla? Može s Ivanom pričati šta god hoće. Ona nema šta pričati o mom privatnom životu. Bilo i prošlo, ona, ja nju ne znam, ni to je ništa. To se tako ne radi. Svatko ima svoj život i treba gledati. Ja sam se upoznala i bila dobra ne, sa mnom i tako bez veze, mislim za Ivanu govorim. Ma Ivana ti je pomoć. Je... Ne. Nije ona, ona ne zna cijeni društvo, ona gleda ako njoj ide se u korist. Ona to radi, eto. To ona jedino radi. Ako ideš njoj u korist, super divno i krasno, ali ako kreneš protiv nje, bljus. Na pa naravno. Oni svi doma teror trpi. Ne možeš se ti tako ponašati. Moraš znat neke činjenice i neke stvari. Život je... Dobar kebab pojava, ali sad... Ne, pa možemo sad, ali evo mama nam je tu, pa ćemo... Pa znam, ne, pa sad ne isplatim se. Ali da... Moj dobro. Užiš, ona je takva kakva je i ona je na čaču. To... Ne znam. Meni je žao što te takve osobe nemaju socijalizacije. Da se zna ko šta smije. Ko kako lijepo nam pravi da da. Da one kad starci umru, da one mogu. Isto kao i moj friend. Šta on doma igra igrice? Zašto? Pa čovječe, daj malo. Trgni se, nije stvar, što kaže baka, ja bi za njega radila dokad bude mogla. Pa dobro, fin, budi, pa fin, pa nek se trgne malo. Samo i srednja škola je kriva. Oni su sve koji nisu radno sposobni, trebala zgurati nekakve stanove. I da dođe odgajatelj, idemo. Perica, Marica, Ivana, Marko, Josip, Dario, idemo.
u shopping, idemo, znaš. Da viš kako bi se svi naučili reći. Pa ne kaže, oni kako su pričali osobe s invaliditetom, trebamo uključiti ovo. Trebaš. Da, ali neka roditelji ne mogu sa djecom koja su s posebnim potrebama sami izaći. Treba imati stručnu, pogotovo... Pa dobro, dobiješ asistenta. Dobiješ da, ali ako nemaju roditelji, mislim, ne kažem, baka, ja se zamatio brinu. Jako lijepo, ali... Je. Sviđa što oni želi pomagati baka. E pa to su se sami krivi. I to je kriv recimo njegov tata. Što mu išao u dva. Znaš, ja ću sad njemu sve samo da on bude mir. Isto to je njegov tata kada je mene potupljivo sa filmovima, pomagao mi je oko ovoga, pomagao mi je oko ovoga, on pomagao mi je oko onoga. Kužiš i šta ti se desilo nakon ne znam koliko. On je meni došao svi građeni. Ja, znam da to loše kući. Ali ja te malo kao dajem ti sve i ovo i ono, da bi Matija danas sutra nakon mene imao nekog prijatelja koji će biti uz njega, koji će mu pomagati u životu. Rekao, znate šta, gospodine Damir? Nemojte li mene potupljivati, ja se družim s Matijom, zato se niko neće. Da vide da su u javnosti kad smo lani, da se vidi da i taj čovjek nekoga u društvu ima. Ne morate vi mene potpivati. Vi mene potpivati možete. Ja nisam taj tip. Ja se s njim družim, eto i dobro, i meni je ljepše, i njemu je ljepše da se vidi u javnosti, da ta osoba nekoga ima. Vama šta, eto ti. Isto koji mi što trpimo ovo dole, radi nam teror i nešto, ne znam kaj, a ne postoji sustav da bi se nagazi i da kaže dobro. Oni su sad mlada obitelj. Vi njih pustite, jeste u svom djelu, jeste. Šta imate zajedničko, jeste to da razvojite? Da se, ajmo to razvojite. Gotovo. Znači. Lijepo je da se neko za nekog brine, ali Bože moj. A ima ne takva kakva je, to ne moram. Ona kad bude imala dio života proživljeno po ja i kad bude nešto imala svoje, onda nek mu se slobodno ide. Slobodno. Nije bit samo bit bezobrazan i baht. Nije to bit. Bit je da ti budeš čovjek. I da ti pomažeš jedan drugom. Ljudi, mi stižemo u župu lagano i pa ćemo se javiti. Oho. Šta ti nije vrak da je nešto moj čuć, da ću ne morat. Da ja neću moj sad ući. Tako da... Šta? Ali ništa, vratit se na Zvonimirovu pa u slone strane. Ali znam da se stube. Znači. Moraju negdje imat nekakav ulaz otvoren. I tako. Evo. Ako se može. Tako da, ne znam, ne želim nikoga ogovarati, rekli smo, ali nije to ni ogovaranje, to je samo pretpostavka. Ništa, ljudeki, vidimo se. Ljudeki... Pa moram matiti mladim. A čim ću matiti batom? Eto, ljudi, vidite, crkvi za nas, moja župa, i tu smo imali čast se uzeti jedno drugo. I to je to.
Opla. Eto, riješili smo i to. Da. Ne znam kaj ja ti kažem. Onda kad ti se, znaš, ima ona poslovica, bolje imati jednog prijatelja, ali vrijednog nego tisuću vas. I meni kad su ljudi to pričali, doslovce samo kad ih nisam stresao u rodni kraj. A kad sam počeo starit i to sve, onda znaš da je to tako. Znaš, tako da, eto. Tako da. Pala na glavu i sada mi šeš gole. Prva, moj dom nave, možda srbili neku zgradu koja je jako teško zrmana. To ti je tako. Da, da. Ne, ne. I ljubav, kak ti žive sa mnom u braku, da ću mi? Super. Jel da? Aha. Pogotovo kad si sad ukrala moje presje. Aha, aha, aha. Aha, aha. Dobro, još reže, trebamo riješiti. Pa kaj malo, odemo malo ti. Odemo do holdinga, odemo do elektre. Usput za ovu, uzmemo tu drugu guru, vidjeti šta i gotovo. Ako se ono neće, mi ćemo je nabiti i gotovo. I reći odjetnika, koliko gura košta, toliko da je isplata. I gotovo. Za svoj trud i gotovo? Da. Za svoj trošak i gotovo. Ali neki mi se samo prijavi na oči. I gotovo. I onaj... Ma onaj, niš koristi. Plinsku uru, mislim, povuć gore? Da. To znam. Kako bi... Onda mi je samo solitirali možda. Ovo bi bilo zmoći znači. A gledam mi je ovo sad dvije godine, gdje mi je rekao da će dođaja raditi. Ako. A trebao bi mi rekao da će dođaći na terenu. Da kaže dok sam je bilo i soliter. To su da kolegici je. Dosta je bila putošnja i zvonite to radno, da se rekli već. Gospođa mi dala se dopuste, a sad i zavlačite. Ma ona, ne, ona ni sama ne zna šta bi htjela. Da, ćemo mi nabaviti oči za... Za plinsku guru ću ja iskuširati. A... Da, to ću iskuširati. A struje nek onim, da ako ne, stavit će se dug na njezni stan i gotovo. Dok nije etažirana u dug, može ići na njezni stan i gotovo. I nek se ona fučka. Nećeš lijepo, onda ćeš milo mili se ljubi. Domaći da te ne mogu spaliti, kao što ti da on. Ovo je, to su činjenice. Sve se može kad se hoće. Tako da... O šta je takve važne dokumente? Da je policajka morala da nosi dobro. E pa to je ono, valjda je dobila... Ta plava koverta, činjenica je sviđa. Ne, pa ću i dobila je valjda... Dobila je ograničenje. A možda i centar podiljeliš. Možda i centar podiljeliš. A još pogotovo...
Ma dobro, tebe to ne zanima, ali tebi. Ali gledaj, tri za Ivana i ona, pa da moraju neko riješiti. Samo nigdje nema nikakvog sustava. Kad je osoba teško bolesna. Nema nikog sustava da joj se predloži nekako liječi. Znači, toga nema. Kaže, ne možete vi, ovo ono ono mora ići sam. Mora, ali ako je neutralno, takav je moj susjed bio. On nikad nije htio ići u dom. Jo, što ću ja tamo u domu, ovo ono, bla, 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 bla. Došla korona, nekoga je prijavio na centar, došla korona, nije otvarao nikome vrata, ovi su se plašali da nije umro ili nešto. Došla policija, došla hitna, naravno hitna je za vrijeme korone išla u pratnju policije. Gotovo. Otišao je u dom ili možda u domiteljsku nekakvu obitelj. I zdrav. Ali... Ovo se treba bojati da ne izgubi nekretninu. Ako ostaje tako nešto. Pa i oni su se smušli. Ali oni su to nešto spala mude. Ma, znaš šta, ne zanima. Ti imaš svoj život. I uzre, volim više. Ja, čuj ja da vidim. I osobne stasa. I onda ćemo nekom reći. Znaš šta ću ti ja reći, upravo tako. Ja da ne od susjeda naših vidim nekoga da umire, pomogu bi. Joj, dobro, ne moraš baš tako. Pa ne moram, ali koliko vidim da su mi nanesli, da su mi nanesli štete i boli, pa kak možeš živjeti da ti neko nanosi boli? Kak možeš leći u krevet i nekome nanositi štete? Pa ja sam prvi koji ne bi mogao spavati. Znači, ti imaš muda pozvat nekome centar. A, ti govoriš da. Za sve. Centar i raditi bezlazne prijave na policiju i čak leći krevet i ti si faca. Ne, nisi faca. To ti je isto koji je ubojstvo. To je isto to. Znači, kako možeš, mislim, ja srce ne bi imao. Ja bi rađe se povukao i otišao spavati. Ja kažem, sve to meni jasno, ali nekako... Ja sam katolik, ja to ne bi mogao nikome raditi. Ok, imaš malo dijete. Malo dijete ima svoje potrebe. I ona... Da, ja imam, znam da bi... Ne, nemoj, sve je... Da je normalna, pitala bi ja nju. Ona, a ona jadna, ne zna. Imaju stan veliki. Čuj, ona ne zna. Kada cure lupale, divjale, ne, skakale. Ne zna ona što zna. Mislim da je... Čuj, ona ne zna. Što ujak, meni je rekao da je ujak rekao istinu. Ma isti, tako. Ona jadna ne zna što ima, znači ima djete. Njoj sve živo smeti. To su činjenice. Znaš. Ljudeki, mi zatvaramo video. Tako je, do drugog videa šerajte, lajkajte i ostalo i dobro. I vidimo se.